Ja sam zadužen za logistiku. Sve šta vam bude falilo, sve šta budete dobijat ćete od mene. Kad dobijete jedan put, to je zadnji put da ćete to dobijat. Ti se ošišaj. Nećete mi svi nekim čičkanim frizurama ovdje po vojarni šetat. Ja sam sad tu vama da se naučim ponašanju. Ako se niste naučili ponašati u vašem civilnom životu, mene to ne zanima. Ovdje se vojska ponašat će se kao vojska. Je to jasno? Znači, ako ste vi navikli se glupirat u privatnom životu, uzimate svakakve bombone, čvaka se raznoraznim pizdarijama, ovdje nećete to raditi. Ja ću vam dokazati da Lora nije pizdarija ni pipski tim. Ja sam Ivan Borić Gredić.